Ćao svima, ovdje Srpski Gaming i ušli novi video. Samo ću obaveštenje da u narednim videima neće biti zvuka, ali nešto mi se bude komentar. Da ne pišem sad. Sjako bi se bude komentar. Naravno, neće biti zvuk u narednim videima, ja ću pustiti neku muziku u pozadini pa da to ne popravim. Biće muzika u pozadini, nećete me čuti. Vi pišite u komentarima, pošto izvinite